spomenula sam vam Saint Germain više puta, međutim, to nije grad u samo u kome ja trenutno boravim i grad koji mi se mnogo sviđa, već je poprilično značajan i za istoriju. I s obzirom da sam ovdje ispred zamka, planiram da uđem sada u njega ponovo posle, ne znam, jakoliko godina, više od decenije definitivno, možda čak i dve. I nemam pojma šta ima unutra i da li vredi vidjeti ga, nego hajde da vam kažem nešto i o samom gradiću i zašto verujem da vredi doći i posjetiti ga. Ne znam da li možete me vidjeti lepo i zato što je napolju užasno oblačeno i bukvalno kiša, samo što nije. No, šta imam da vam kažem što se tiče njega? On je poprilično bitan i za francusku istoriju, ali verovali ne, imao je utjecaj i na našu istoriju. I generalno Saint-Germain-en-Laye je ima nekih 1000 godina, na primjer, istorije iza sebe. Međutim, kada su krenuli kraljevi, kažu da je čak 29 kraljeva ili rođeno ovdje, ili su živjeli ovdje, ili su na neki način imali uticaj na ovaj grad. Ono što je definitivno najpoznatije jeste rođenje Luja XIV. Koji se rodio u zamku, odnosno kažu da je bila neka pomoćna kućica koja više ne postoji, gde je on rođen, i mislim da je živo ovdje čak 20 godina. I tek nakon što su, sad nemojte me držati za reč kog engleskog kralja, ali nekog engleskog škotskog kralja su protjerali iz Engleske, mislim da je bio neki od Stuarta, i onda je on došao i živio je ovdje u zamku. Luj mu je prosto prepustio zamak i čak mislim da je jedno od njegove dece ovdje rođeno. E sada, kako je ovaj grad značajan i za nas? Ne znam ko se toga seća iz istorije, zapravo ja se ne sećam da smo to učili iz istorije. Međutim, naučila sam jel te drugim putem, a to jeste da je 1919. godine ovdje potpisan sporazum. Ne znam tačno da li, mislim, zvanično je sporazum Saint-Germain, ali ne znam da li ima neki drugi naziv kod nas. I u tom sporazumu je zapravo došlo do, mislim, rasturila se Habsburška monarhija i nastale su, kako beše, Čehoslovačka, Poljska, Austro-Ugarska i, pored toga, i Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca. Tako da, to se sve desilo ovdje u ovom gradiću i generalno, mislim da je jako zanimljivo doći do njega, pogotovo zato što nije daleko, on je neki 20 km od Pariza, čak smo merili, potrebno vam je, moram da promenim ruku, potrebno vam je 24 minuta odavde do Triumfalne kapije do Champs-Élysées prevozom, tako da zaista nije daleko i mnogo je divan gradić. Ja, na primjer, ne mogu sebe da zamislim uopšte da živim u Parizu, isto kao što ne mogu da zamislim sebe da živim u Beogradu, u tim nekim gradovima koji su za moj ukus malo onako, previše se stvari dešava u njima stalno. Ovdje ima jedno 40.000, čini mi se, ljudi, 45.000 ljudi možda živi. Imaju gomilu škole, toliko je živ grad, pun mladih ljudi, pun dece non stop. Znači, ovdje su sada i dečje igrališta, deca se igraju tu. Da, inače, ovaj ceo park ispred zamka je impresivan, pogotovo zato što je ogroman. Čini mi se da sama terasa ima 2,5 km je dugačka i imate bukvalno pogled, s obzirom da je zamak onako malo na brdu, imate pogled na ceo Pariz, snimit ću vam i to. I dole imaju neke galerije, mada čini mi se da je to zatvoreno, bar trenutno, čak nije ni sve otvoreno u zamku, bar koliko sam videla kod njih na sajtu. I ono što je super jeste što odmah nakon bašte parka počinje šuma, ali ne ona šuma kao što mi znamo, već šuma koja je uređena, gdje imate one spravice za vežbanje i tako dalje. Mislim, ljudi tamo trče, voze bajseve, igraju golf i tako dalje. Tako da, ja mislim da je stvarno zanimljiv gradić. Imaju, čini mi se, još par nekih muzeja ovdje po gradu. Imaju pijacu koju, mislim da sam vam pokazala, ali ubacit ću i ovdje kako to izgleda, gdje bukvalno za sad dva vremena oni sve nameste i sve razmeste. Što je meni impresivno, kao što rekao, ima dosta škole i malih škola i srednjih škola, tako da je dosta popularan za mlade parove, za parove sa tom nekom tinejdžerskom ili malom decom, i zaista je puno, puno, puno života, tako da bez obzira što je mali gradić, uopšte nemate osjećaj da ste u nekom selu. A ono što se trenutno gradi, ne mogu zato da vam pokažem ceo park, mislim, ne znam kako da vam pokažem sada da ne snimim baš ljude svuda okolo, ali mislim da možete da vidite gradilište tamo negde. To prave i liniju 13 tramvaja. O tome sam vam pričala da su počeli da grade dosta tramvaja jer su kapirali da jednostavno više nemaju gdje da smeste metroje, plus i mnogo skupa izgradnja metroja, tako da linija 13 će dolaziti do ovdje, što je opet super, ne morate da idete prosto ispod zemlje.
Ali da, ja ću ovdje prestati sa Sofija, učiteljica istorije, već idemo u zamak, zajedno nadam se da će me pustiti, s obzirom da nemam kartu, ukoliko me ne puste, onda ću vam ubaciti taj deo kada budem rezervisala kartu napred, da vidimo i vi i ja šta se dešava. Inače, ovo je nacionalni, kako se zove, nacionalni arheološki muzej, čini mi se, i zapravo Napoleon III je ovo napravio muzejem, u njegovo vreme je zamak pretvoren u muzej. Inače, zamak je u potpunosti renoviran sa spoljašnje strane i bukvalno su ga oprali, jer je onako baš pocrneo od zagađenja i od svega, tako da izgleda sada bombonica, bukvalno kao nova, što naravno da nije. Ali hajdemo unutra, pa ćemo posle nastaviti priču. Nadam se da ovo možete da vidite, pošto je kontrasvetlo, ali tačno možete da vidite kako je bio prljav i kako je sada čist, jer su ga sredili. A inače, ovdje ima i onaj deo gde je nekada stajala voda. Ja sam baš nedavno prokomentarisala kako bi bilo cool da opet sipaju vodu ovdje, ali sam zaključila da bi to onda verovatno mnogo smrdelo, tako da možda i nije loše što su to ostavili. E da, inače, preko puta zamka se nalazi i ova katedrala, koja je trenutno u fazi renoviranja, kao i mnoge, mnoge, mnoge stvari koje se renoviraju po Parizu i okolini zbog olimpijskih igara, ali evo da vidite zamak i sa prednje strane i ulazi se preko ovog mostića, ali sada ću vam sve to pokazati. I evo makete zamka. Primim se da budem tiha, pošto ima ljudi oko mene. Ovo ovdje je pokvalno ulaz gde sam ja ušla i ono što je prilike ostalo jeste sam zamak. Ovdje pokolo je maketa kako je zamak izgledao negdje sredinom 17. veka i bukvalno je imao terase koje su se prostirale skroz do sene. Ne mogu sada to da vam pokažem, da ne snimim decu, ali je zaista izgledalo vrlo impresivno. Nažalost, to više nije situacija i ne prostire se skroz do sene, s obzirom da je tamo sada ulica i grad, ali evo, sklonili su se, pa možete da vidite, zaista jako, jako dugačko. Dole su imali fontane i sve ove sene, sad kažem, to više ne postoji, ali ono što jeste ostalo, nadam se da ćete to moći da vidite, jesu ove početne terase ovdje koje gledaju na Senu, znači ovdje negde gde su i ove galerije, što sam rekla da mislim da je trenutno zatvoreno. Dok nema nikog, da vam se javim iz dvorišta zamka. Danas je ulazak bio besplatan zbog toga što kaže da nemaju dovoljno ljudi koji trenutno rade, pa ne mogu da otvore cijel muzej. Samo je 25% muzeja raspoloživo za posjetu. Tako da se radujem da odem u kapelu. To se ne sjećam da sam videla ranije. Njihove kapele su najčešće bile impresivne, tako da javit ću vam se odatle. Evo, naučila sam nešto novo. Ovo životinje zvala se Megacerus. Kažu da je izumrla kada je nastupila ledena doba i lovili se praistorijski ljudi dok su, kako su ovo, rogovi korišćeni za pravljanje raznih oruđa i oružja. Kažu da je 4 metra širina njegovih rogova i da zbog toga nisu mogli da žive u šumama, već su mogli da žive samo na početcima šuma gdje još nema gustog drveća. Evo još jedna zanimljivost za koju ja nisam znala, ali kaže da su neandertalci prvi, ajde da kažem, ljudi, uslovno rečeno prva vrsta, koja je sakupljala predmete koje nisu bili korisni, odnosno sakupljali su ih samo da bi imali kolekciju, samo zato što su im se svidjeli. Tako da je ovo kolekcija kristala nekog neandertalca koji ih je sakupljao. Ove figurice ovdje su neki od prvih načina kako su ljudi predstavljeni žene. Sve imaju obline i uvek je bilo sve fokusirano na stomak i grudi koji, jel te, pokazuju plodnost, što već znamo. Ono što kažu da je zvezda ovog muzeja jeste upravo ova minijaturna figurica, koja je stvarno minijaturna, ne znam da li ima centimetar možda. I ona je nastala nekih 25.000 godina. Pre 25.000 godina, kažu da je praktično nedavno, da je u odličnom stanju, međutim smatra se da je bila deo cijele figure koju nisu pronašli i smatra se da je ovo jedna od prvih
prvih glava, ajde tako kažemo florečeno, odnosno skulptura glave koju je čovjek napravio po uzoru na samog sebe. Tako da, eto da znate. Snimit ću vam ovdje za vas koji znate francuski, a vi koji ne znate koristite Google Lens. Da li je okej reći da sam se razočarala katedralom? Zapravo, nikad nisam bila ovdje i toliko mi je impresivno izgledala sa spoljašnje strane. Mislim, zgrada kao zgrada jeste impresivna, ali sam očekivala oltar i one francuske ogromne orgulje. Međutim, toga nema. Sad ću vam pokazati kako izgleda, kažem, jeste lepa, mislim, ne mogu da grešim dušu, ali mi je žao što nema oltar i orgulje. Deluje mi kao da je kapela baš renovirana i ima svuda ovako zagačenih nekih detalja. Pretpostavljam da se to zapravo nalazilo na ovim mestima pa su samo prosto stavili nakon renovacije, ali vjerojatno zbog toga i nisam oduševljena jer se nekako vidi da je nova, ali dobro sad šta je tu. Je ogromna, ne znam da li možete uopšte da shvatite veličinu ovog kruga, na primjer. Napolju je toliko odlično da ne mogu da vam opišem, ali upravo je ogrelo sunce na minut bukvalno i pogledajte kako je divan pod. Zapravo mislim da ne možete da vidite da su senke u raznim bojama, ali divno. Malo sam proguglala kapelu da vidim šta se desilo, jer stvarno ne izgleda kao kapela kako sam očekivala, da vidim kako je, na primjer, u Versaju gdje smo bili nedavno. Kaže da je Louis IX napravio ovu kapelu između 34. i 38. Godine. Međutim, ono što se desilo, što zapravo je trebalo i da pretpostavim, jeste da je u potpunosti pokradena i uništena tokom Francuske revolucije. Tako da zbog toga nema ni čega i kaže da je zapravo ništa od te originalne crkve iz 13. veka. Ovo nije baš bilo dobro pozicionirano, ali nije u principu ostalo. Ona jeste restaurirana, kaže da je prvo Napoleon III. Koji je restaurirao cijeli zamak i rešio da zapravo postane muzej, to restaurirao. Međutim, pre toga je bila korišćena kao crkva za zatvorenike koji su ovdje držani od 1836-1860, ali su držani u zamku, pa je ovo bila njihova crkva, tako da nije zatekao u baš dobrom stanju. Kaže da neke stvari jesu pronađene, pogotovo tokom 19. veka, kada su počeli da rade na generalno restauraciji svega ovoga i pronalaženju arheoloških tih delova, tako da su tada pronašli mnogi stvari, međutim većina originalnog je nažalost zauvek nestala. Tako da, eto mogu odgovor šta se desilo. Ja ovdje i završavam posjetu muzeja, međutim neću ovdje snimati, reći vam utiske kada izađem odavde, kako ne bih, jel, to ometalo ljude koji su oko mene. I evo mi ispred, nadam se da možete me čuvati od vetra, baš je vetrovito sada i oblačno je, tako da begam kući dok me ne uhvati kiša. Šta sam htjela da vam kažem? Da li vredi ovdje ući? Pa mislim, ako je besplatna nula, zašto da ne, prosto da prošetate, da vidite nešto. Ja se čak sećam, razmišljala sam dok sam bila unutra, pošto sam onako imala flashbackove, mislim da smo mi ovdje bili sa mamom i sa tetkom, i moj brat i ja, smo bili ovdje, čini mi se, 2000, što znači da moj brat još uvijek nije ni krenuo u školu i potpuno je drugačije izgledalo. Ovdje je bio parking, nije bio ovako trgić i sećam se da je tetka imala onu staru kameru, pa nas je snimala kad smo izašli i pitala je šta smo vidjeli. Ja sam nešto rekla tipa stare polomljene ćupove, a brat je rekao i mrtve ljude. Tako da to je otprilike ono summary šta se zapravo dešava unutra. Zapravo, s obzirom da je ovo arheološki muzej, ono što sam uspjela koliko toliko da vam snimim, ovdje najviše ima iz tog nekog praistorijskog perioda, iz perioda iz bronzanog doba i tako dalje. Tako da zaista, mislim, ima i mrtvih ljudi, što bi moj brat rekao, odnosno ono, lobanja, kostura, gdje se, na primjer, vide na skeletima da su koristili
nakit žena sa narukvicom, sa ogrlicom, sa minđušama i tako dalje. Tako da sa te strane, ukoliko, na primjer, studirate istoriju, ukoliko se može čak baviti nekom vrstom umetnosti, arhitektura, dizajn ili tako nešto, mislim da možda bude zanimljivo. I ono što nije strano videti u francuskim muzejima, ja sam to videla i sada ovde, to jesu upravo studenti ovih nekih oblasti koje sam nabrojala, koji imaju svoje blokčiće ili čak u Luvru sam videla sa pse onim platnom da slikaju, skiciraju stvari koje vide unutra. Tako da, eto, ukoliko se bavite tim nekim oblastima, mislim da ovo može da vam bude zanimljivo. Nisam sigurna da li će biti zanimljivo svima. Mislim, ja sam prošla za, ne znam, možda sat vremena sve ovo. Međutim, jeste da su mi rekli da je samo, znači, jedna četvrtina muzeja otvorena zbog toga i jeste besplatan. Tako da nisam sigurna onda da li, šta ima još, zato što, kao što rekao, 22 godine nisam bila ovde, baš mnogo duva. Nisam bila ovde 22 godine, tako da nemam pojma stvarno šta još ima u ostatku i da li su nešto proširivali ili nisu proširivali. Imali su sada neku privremenu izložbu sa nekim rimskim maskama koji su nosili konjenici, međutim, ništa nešto posebno i ništa zanimljivo. Tako da, ne znam šta bih vam rekla, ok je za prošetati ovako kada uhvatite besplatnu kartu, da se možda sklonite lošeg vremena ili nešto, ali generalno vam gradić kao gradić preporučujem. Mislim, pogledajte u ostalom koliko je preslatko ovde. I bukvalno je ovde ROR, znači evo je katedrala, evo ga zamak sa druge strane, između toga je ROR A. Tako da je toliko lako doći do ovde da je greota da ne svratite, ukoliko naravno imate dan viška. I pritom, odavde imate autobuse koji voze do Versaja na svakih 10-15 minuta, tako da i sa te strane možda vam bude super da, na primjer, dođete ovde u povratku iz Versaja ili kad idete ka Versaju, jer i do Versaja ide ROR C, do ovde ide ROR A, tako da svakako iz oba mesta možete da se vratite do Pariza, dok samo autobus idu između Versaja i Saint-Germain, znači ne postoji nikakav ROR. Tako da, ja sada mislim da ću ići kući. Ne znam ni koliko je sati. Pa 3 sata, još mi je rano da idem kući. Ali toliko bezvezno vreme da uopšte ne znam jel da odem do Pariza. Ne znam, mislim da ću da odem do kuće, ako ništa drugo da ostavim, pošto sam se natovarila. Morala sam da prebacim neke stvari u ceger, koliko mi je bila teška tašna, ali sad kad spomenu tašnu, setila sam se na ulazcima u muzeje, na ulazcima u bilo koje mesto gde ima dosta ljudi. Mogu da vam traže da im pokažete tašnu, da otvorite prosto tašnu da vide šta je unutra i da li imate nešto što, jel te, nije dozvoljeno da se unese. Ja sada prilazim i žena mi traži tašnu, ja je otvaram, ona kao, ne, nego da vidim tašnu, mnogo je lepa. I kao, dobro. Tako da, da, ali posle mi je pitala i da je otvorim ceger, tako da ako ništa drugo, odak do kuće da ostavim ovo. I evo me u još jednom muzeju za danas i ovim završavam današnji dan. U pitanju je muzej Denis Borisa, francuskog slikara, za koga kažu da je bio jako bitan s obzirom da je povezao impresioniste kao i tu modernu umetnost koja je došla kasnije. Za njega kažu da je bio potpuno opsednut umetnošću kad je bio manio. Zapravo negde sa 13 godina počinje da piše dnevnike i kroz sve te njegove dnevnike mogu da se vidi njegova potpuna opsednutost umetnošću, svetlom, religijom i tako dalje. I on je bio jako vezan za Saint-Germain-en-Laye, ovde se preselio, mislim da je rođen u Normandiji, ovde se preselio i proveo praktično čitav svoj životni vek ovde. Ono što želim da vam kažem, za razliku od dvorca, ne znam da li se to malo prespomenulo, u dvorcu je situacija sa engleskim jezikom katastrofalna, odnosno nema piramide, tako da ukoliko ne znate francuski, skinite aplikaciju Lens, Google Lens, i on će vam prevesti sve, međutim ovde je pola na francuskom, pola na engleskom, tako da može te lepo da sve pročitate i da vidite. Ja ću vas provesti kroz muzej onoliko koliko mogu, pravda, baš mi se ni pitala da li je dozvoljeno otkanje i snimanje, međutim niko me još uvijek nije zaustavio, a pored toga i nisam videla nikakav znak, tako da ja ću se ponašati slobodno. Thank you.
završila sam u muzeju i mogu vam reći da sam apsolutno oduševljena. Možda mi je ovo sada i highlight ove posete. Valjda u Luvru i Versaju sam već bila i koliko god oni bili divni, ovo je nešto potpuno novo za mene. I ne samo što je, jel te, novo i što sam svašta nešto novo naučila, nego što su toliko lepo sredili, toliko su lepo uredili, toliko su ljubazni, toliko imaju znanje da vam nešto kažu. Znači, nije ono da neko samo sedi na nekom šalteru i prodaje karte, mislim, i kao ništa drugo. Ja sam inače trenutno u bašti koja je ogromna, znači kuću više ne možete ni da vidite, ona je tamo negde daleko. Ja sam kao mislila da je samo tu oko kući, međutim ne. Koliko sam saznala sada od devojke prilikom izlaska, kaže da je ovo gde se nalazi muzej treća kuća u kojoj on živo od Saint-Germain-en-Laye, da je sve bilo u blizini i da su generalno, da je generalno bio jako vezan za ovaj grad i ceo život je praktično proveo ovde. Međutim, ovu kuću je jako dugo gledao i zagledao jer mu se, jer je bio jako vezan za religiju. Religija mu je bila ekstremno bitna u životu, a ova kuća ima i kapelu. Videli ste je, snimila sam je, tako da kaže da je godinama želao da je kupi, onda je 1914. godine konačno uspeo da je kupi. I ono što mi je bilo još impresivnije jeste to što on ima autoportret, kažem self-portrait, ima autoportret sebe ispred ove kuće. Ja sad silazim na stepenici kao to je to. Ovo sam malo pre videla ovde i on stajao, tako da je onako stvarno baš zanimljivo. Bašta je predivna i s obzirom da se ne plaća ulaz u baštu, već samo u zamak, verujem da možete dođete da prošetate ovde. Međutim, zamak je, mislim zamak, zapravo nije zamak, vila, kuća, muzej je poprilično mali. Ima svašta nešto da se vidi, ja sam bukvalno kod svake slike stala da pročitam šta piše, ali prođete ga za sat, sat i po vremena, tako da mislim da vredi, ulaz je 6 eura. I ja sam kupila jednu razglednicu, ne znam šta mi je, navukla sam se na razglednice na ovom putovanju, ovo mi je peta, doduše prva iz muzeja. Mnogo mi se svidalo ovo. Ovo je jedna od slika, mislim da sam je snimila. Ovo je inače kupola male palate Petit Palais, ono što sam vam snimala kod Champs-Élysées. Piše da je napravljena 1924-25. Ima 160x158 cm i on je naslikao to. Inače, da, to mi je sada rekla, opet, znači ne mogu da vam opišem koliko su ljubazni, koliko su informacije dobila od ono, bukvalno žene koje prodaje karte i ovakve stvari, suvenire. Kaže mi da je nedavno u fondaciji Louis Vuitton da je bilo još njegovih slika koje su donete iz Rusije. Rusi su bili jako zainteresovani za njegovu umetnost i dosta je radio po Rusiji i oslikavao je, odnosno radio je prozor i oslikavao je zidove. Ima ona jedna plava soba koju sam vam snimila, tako izgleda, i kaže da ih ima, da li mi je rekla, ukupno 10 ili 12, nisam tačno sigurna, 8, 10, 12, tako nešto. Nije ni ona zapravo bila sigurna, sad pokušavam ja da se preseberem, koji su razvojeni u dva muzeja. Jedan je u Ermitažu, a drugi je u Puškinovom muzeju. I kaže da su sada ovde u fondaciji prvi put bili spojeni, međutim, imajući u vidu situaciju, ta izložba više nije dostupna, tako da neću moći da je vidim, ali mi se zaista mnogo svide ovaj muzej, mnogo više nego što sam očekivala, i mnogo mi se sviđa način na koji je stvarao i shvatam to što sam pročitala na početku, da je negde povezao impresionizam i realnu umetnost, realizam. Fali mi reči, jer ja pokušavam da pričam na francuskom, a svi pokušavaju da pričaju sa mnom na engleskom da bi vežbali engleski, i onda čitam na oba jezika i onda sad kad treba još i da kažem na srpskom pogubim se. Ali da, zaista mi se mnogo sviđa, od mene imate veliku preporuku i eto kako možete da popunite dan ukoliko dolazite u Saint-Germain-en-Laye. Predivno je, znači bašta, evo sad je ogrijalo sunce, ja ne znam da li možete da vidite koliko je divno. Opet kažem, ovo je, ja bih rekla, poslednji nivo, mada možda ima još nešto dole. Tamo su stepenice za drugi, onda je gore treći kod vile, tako da nemam pojma što sam vam sad pokazala. Čekajte da lepo okrenem. Mislim da možete vidjeti tamo stepenice, tamo se ide za taj drugi nivo. Baštice onako
delom sređena, a delom prirodna, ali kao što možete vidjeti nema nikoga. E sad ću da probam da odem samo tamo da vidim da li ima još nešto nizbrdo, ali je stvarno, stvarno prelepo. Bukvalno razmišljam onako budem počela da radim, da samo ponesem posle posla knjigu i da dođem ovde da se iskuliram ono sat vremena, jer tolika je tišina, toliko je divno da ne mogu da vam opišem. Ja mogu da vam opišem kako miriš u ovoj bašti, znači ruže, kestin, jasmin, jorgo, nestvarno, bukvalno, mislim plus svećance okolo. Ali sam htjela da vam kažem da je ovde negde otprilike mesto onog autoportreta koji sam vam spomenula, tamo na stepenicama se vide njegova prva i druga supruga zajedno, vidi se kuće i vidi se on koji slika, tako da mi je baš onako neverovatno da stojim na istom mestu. Samo da vam kažem da smo ova kolca videli uživo i ona su plastična, tako da ne znam ko je mogao da da dozvolu plastičnom automobilu, ali očigledno da neko jeste. I idu samo 45 km na sat. I došao je taj ponedeljak da se malo vratim u realnost i da se ja vratim na posao, iako radim odavde. Mada iskreno, s obzirom da imam 2 sata pauze, pobegla sam do dvorišta zamka i to definitivno ne zvuči kao realnost. Ali došla sam da vam snimim malo kako izgleda ovaj park, s obzirom da prošli put kada sam bila u zamku, obećala sam, izvinjavam se, da ću vam snimiti kako izgleda pogled odavde, iako je danas... Ne znam da li bih rekla da je ovo zagađenje ili magla, ali nisam sigurna koliko se lepo vidi. U svakom slučaju pokazat ću vam kako i to izgleda i dodat ću u onaj deo zašto smatram da treba da provedete bar jedan dan u Saint-Germain-en-Laye. Međutim, pre toga želim da se od ovim putem pozdravim jednu caricu, jednu ženu za koju znam da ne propušta da gleda moje video, u pitanju je moja Strina. Tako da, Strina, hvala ti što si kupila carice majicu moje tetki, da ja sad mogu da je ukradem. Inače, ovo je Dečko Car, naš domaći brend, i mogu da vam kažem da sam oduševljena kvalitetom, bukvalno sve je savršeno urađeno, tako da još jedna preporuka za domaći brend i ukrala sam tetki jer bukvalno nemam šta da nosim pošto sam ja i auto ovde došla samo u haljinama, tako da dok sam ovde oblačim se kod nje. I evo da vidite možda i meni omiljenu tačku u ovom parku koji je inače ogroman, mislim, ne znam da li možete da vidite dokle se prostire tamo, bukvalno mislim da ima par kilometara. Tako da zamak mi je dijagonalno od mene tamo i onda ovde dolazite do ovog stepeništa i pogleda na Pariz. Ja ću naravno prići da možete da vidite kako to izgleda. A ja, ono što možete da vidite u pozadini, ja sam me čuvajte, neki kamiončići prolaze pored mene, šišaju travu ovde, ali ove zgrade koje odskaču od svega ostalog jeste La Défense, o njemu sam vam već pričala, tamo sam bila i snimila sam vam to, to je poslovni deo Pariza, zgrade koje su bukvalno samo napravljene zarad biznisa. Gore nema saobraćaja, nema ničega, bukvalno samo zgrade i tržni centri, čim se imaju neki bioskop, ja bih rekla, i tamo se nalazi ona najnovija triumfalna kapija, mislim se zove Grand Arch, na La Défense. Ovdje imate ovo brdašce, ne znam, možete ga vidjeti sa desne strane, e pa sa leve strane tog brdašca možda možete da vidite jedva do duše i Eiffelovu kulu, tako da ovo je predivno kada dođete noću i kada onako sve sija i kada se zagađenje ne vidi toliko, ali da, pogled je zaista, zaista predivan odavde. Sad dok sam se šetkala parkom, naiđem na spomenik koji nikada nisam videla i bilo mi je čudno da ga nikada nisam videla, jer sam ovdje bila mnogo puta, i onda sam prvo prekinula sam snimanje jer je bilo nekih ljudi, nisam želala prosto da ih ometam u njihovoj jutarnjoj šetnici, a drugo, nije mi bilo jasno kako je moguće da ga nisam videla do sada, tako da sam sada otišla i malo proguglala. U pitanju je spomenik koji je napravljen 1922. godine i posvećen je ljudima koji su stradali ili nestali tokom Prvog svjetskog rata. Međutim, ono što sam sada primetila jeste da su ovdje dodate imena i ljudi koji su stradali ili nestali u Drugom svjetskom ratu. Evo me ovdje upravo ispred. Međutim, ono što kažu jeste da je 70. neke godine ovaj spomenik jednostavno nestao.
Nisam baš sigurna kako nestaje spomenik, ali u svakom slučaju, navodno, niko nije znao gde se nalazi. Da bi tek pretprošle godine, od 2020. godine, su uspeli da uđu u trag ovom spomeniku koji se nalazio, čini mi se da je pisalo u nekom koleđu Debussy, ne znam gde se on nalazi, i uspeli su i da ga restauriraju, s obzirom da je sama statua bila uklonjena. Da li vidite statua? Da, statua je bila uklonjena i dole je samo bio onaj večni plamen koji gori, tako da su oni restaurirali i uspeli su da vrate statuu i da zadrže i plamen. Današnji dan završavamo sa ovim kadrovima sa Evropske pijace koja je bila organizovana jednog vikenda upravo u Saint-Germain-en-Laye-u. Bilo nam je jako zanimljivo i bukvalno je svake evropske države bio poneko sa hranom, suvenirima, a čak su doveli i kraljicu, iako više nije deo Evropske unije. Hvala vam mnogo na gledanju i vidimo se vrlo uskoro sa novim vlogom.